Zahvaljujem. Pravo na repliku, Vladan Glišić. Prijavite se ponovo. Izvolite. Uvaženi profesore, ja se u mnogim stvarima s vama mogu složiti i u mnogim stvarima ste u pravu, kao i cela priča o Srpskoj naprednoj stranci. Toliko velika stranka će biti fenomen za izučavanje. Predsednik koji je pokazao, vaše stranke i predsednik Srbije koji je pokazao ogromnu volju za moć i poznavanje tehnologije vlasti će takođe biti čovek istorijskog proučavanja. Nema tu onda jednoznačnih stvari. Puno ima stvari koje ste morali da uradite i puno ima stvari koje ste mogli, a niste uradili i puno ima loših stvari koje će doći sa vama baš zato što ste fenomen jednog potpuno novog političkog pojavljivanja. Znači, ne osporavam to što ste rekli po pitanju potrebe da se napravi konkurentski ambijent, da se napravi izlazak na tržište, da se napravi mogućnost da preduzetnici, ljudi sa duhom stvaranja novih vrednosti budu i u obrazovanju i u privredi svuda prisutni. Međutim, kroz primer profesora Vladete Jankovića, koga vi niste naveli, a ste ga iskritikovali i vaša stranka ga kritikuje, je dobar primer toga da se mi negde nismo razumeli. Vladeta Janković je, kao i ja, bio član DSS-a Vojislava Koštunice. On je naravno bio na vrhu, ja sam bio mnogo niže, ali ideološki nikad se s njim nisam slagao, on je uvek bio prozapadno orijentisan, jer je ta stranka Vojislava Koštunice imala, kao i Srpska napredna stranka, i zapadno i ovo, tada ne istočno krilo, ali više nacionalno krilo. I onda u tom smislu s njim se nisam slagao oko mnogih stvari, međutim, sećam se toga kako sam na mitovima i legendama stasavao. Sećam se toga da je to sad čovek koji ima 80 godina, ali od tih svojih 80 godina mnogo uradio za našu kulturu, pa i za našu istoriju i za generacije koje je vaspitao. E sad, taj, da vas ne uvredim, ali malo bolševički odnos prema nekome koji ima 80 godina, a mnogo je dao našoj kulturi, ali realno nije mogao da da ništa našoj privredi, jer to nije njegov poziv. To govori o tome da Srpska napredna stranka nekad zaboravlja da država nije samo privreda i BDP. Država je i kultura i intelektualci i ono što nam je potrebno da shvatimo, a to je novi idejni koncept koji mnogi među vama već razumeju, ali vi kao stranka još ga niste artikulisali, a to je i ovo oko obrazovanja oko čega se nismo razumeli. Neće nam strane korporacije kojima dajemo desetine hiljada evra, one neće postaći naše ljude da budu preduzetni, oni hoće da ih pretvore u jeftinu radnu snagu. Ne treba im konkurencija ovde. Mala privreda, mali privrednici, preduzetnici moraju da imaju podršku svoje države i to je model koji se potpuno razlikuje od onoga što oni sa zapada traže, a vi kao SNS još uvek se tome niste suprotstavili. Hvala. Profesor dr. Vlada Marinković. Hvala, potpredsednice. Ja, gospodine Glišiću, apsolutno nijednog trenutka nisam pomenuo ničije godine. I to jeste ključna stvar i politika naše stranke i to smo pokazali u puno, puno navrata, posebno naš predsednik, da ne razlikujemo građane Republike Srbije. On je u stvari, taj čovek je, gospodin Janković je sam govorio tim svojim godinama i rekao faktički, ajde da kažem to narodski rečeno, u narodnom smo parlamentu da je nesposoban da vodi grad, ali mi smo pokazali koliku širinu imamo i kada je u pitanju poštovanja i ljudskih i manjinskih prava i koliko nam je stalo i značajno da imamo stabilnost u zemlji i da uvažimo svakog građanina ove zemlje, bez obzira kojoj veri, naciji ili bilo kakvu drugu pripadnost da ima. Ja mislim, ako to neko nije pokazao i zbog toga ima ovakav i rejting i rezultate, to je uradio Aleksandar Vučić. Ali da vam kažem nešto, ovde se radi o nekome koji je istureni, koji je kandidat te takozvane opozicije na izborima za grad Beograd. Uz sve uvažavanje i znanje po pitanju istorije, filozofije i određenog doprinosa, uopšte ne ulazim u to. Ali govorim o tome da je to neko ko treba da u 3 sata ujutru bude u dispečerskom centru i da čeka kada će da padne sneg da bi sa ekipama čistio taj sneg, kontrolisao taj proces, koji će kontrolisati kako funkcionišu sva javna i komunalna preduzeća u ovoj zemlji, zato što građani ovog grada ne smeju da trpe ni jednog trenutka kada je u pitanju njihov kvalitet života i sve one usluge koje plaćaju u ovom gradu.
I to je, tu se radi o tome da na tom mestu mora da bude neko ko je operativan, ko je odgovoran, naravno obrazovan, neko ko razume ljude, ko razume ljudske probleme, ali neko ko je sposoban i zna da radi 20 sati, ko je sprema na to. I to mi govorimo u Srpskoj naprednoj stranci, da ako hoćete da radite za državu, ako hoćete da radite za grad Beograd ili bilo koju opštinu ili mesnu zajednicu, to jeste conditio sine qua non našeg delovanja. Vi morate da budete jednostavno spremni na žrtvu, da se posvetite 100% tome, jer vođenje države, vođenje grada, vođenje opštine, sve ono što ima i podrazumeva javni interes, za nas je zakon. I tu je ta glavna razlika što mi i u našim kadrovskim rešenjima i u svemu onome što Aleksandar Vučić radi, mi ne pristupamo tome, znate, Šerecki, sad će tu Pera, on nam se sviđa, napisao je dve knjige ili je interesantan u restoranu ili je bojem ili tako nešto, zato što se Dragan Đilas krije i ne sme da izađe da bude ponovo kandidat, jer zna kako bi se građani ophodili prema njemu na tim izborima i da ne bi dobio ni 2% građana Republike Srbije, ali ne možemo da ne ukažemo na to da neko mrtav hladan sa takvim obrazovanjem, za koje imam puno poštovanje, kaže, pa znate, ja sam nesposoban to da radim. Ja to ne znam da radim, a to je neozbiljno, to je neodgovorno i Srpska napredna stranka će se uvek boriti protiv toga, zato što smo mi, s druge strane, pokazujemo svoj primer i na primeru našeg predsednika spremni da za ovu državu i ovaj narod radimo 24 sata dnevno. Zatvaramo krug replika i nastavljamo sa raspravom. Sledeća na listi je narodna poslanica Danijela Vejović. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajuća, uvaženi ministre sa saradnicom, koleginice i kolege narodni poslanici. Dobro obrazovanje je sigurno važan uslov za napredak i razvoj čitavog društva. Pored porodice i porodičnih vrednosti, dostupno obrazovanje je značajan faktor u oblikovanju ličnosti i formiranju svakog pojedinca. I obrazovanje je uslov zapravo za dobru budućnost. Savremene tendencije razvoja velikih zemalja baziraju se upravo na obrazovanju i stvaranju ljudskih resursa primenom novih tehnologija. Zapravo, razvijena društva teže stvaranju društva znanja. Socijaldemokratska partija Srbije izradila je platformu pod nazivom Država obrazovanja. U njoj su istaknuti najvažniji ciljevi u obrazovanju, kao što su dostupnost kvaliteta obrazovanja bez obzira na društveni položaj, sposobnosti, uzrast, celoživotno obrazovanje, osigurano praćenje i vrednovanje obrazovnog procesa na svim nivoima, uvođenje savremenih standarda u oblast upravljanja obrazovanja. Važan je princip dostupnosti koji se odnosi na obrazovanje manjinskih grupa, dece i omladine sa posebnim razvojnim potrebama kako bi se obrazovanjem omogućilo da postanu punopravni članovi zajednice. Važno je investirati u talentovane učenike, studente, kako bi se konkretnim aktivnostima prepoznali daroviti, oni se osetili zaštićenim, uvaženim, a ulaganjem u njihov napredak i znanje sprečio odliv mladih iz zemlje. Razvoj vrhunskog obrazovanja treba da bude kompetentan u odnosu na savremeni razvoj nauke i tehnologije. Što se tiče visokog obrazovanja i dobijanja akreditacije, mora se voditi računa o sistemu kontrole kvaliteta i raditi na stalnim proverama u kojoj se meri obrazovna institucija, pridržava propisanih standarda i kakva je realizacija edukativnih programa. Što se tiče predloženih kandidata za Nacionalni savet za visoko obrazovanje, na listi se našao i profesor dr. Nebojša Zdravković sa Fakulteta medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu. Mislim da je jako značajno, ne samo za grad Kragujevac, već za čitavu državu, da sa ponosom istaknem da je upravo Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu zbog izuzetnih rezultata iz oblasti kliničke medicine u regionu, a na šangajskoj listi se našao treću godinu za redom između 201. i 300. mesta. Inače, šangajska lista ili akademsko rangiranje univerziteta u svetu je neformalan, ali prestižan sistem rangiranja i samo 2% svetskih univerziteta ima priliku da se nađe na ovoj listi. Veoma važno pitanje kojim treba da se bavimo jeste i koliko je obrazovanje trpelo u vreme pandemije. Razvoj digitalne tehnologije i širenje komunikacione infrastrukture u svim područjima i tekako je
pokazalo koliko je važan segment obrazovanja u vreme online nastave. Takav vid modernizacije nastave omogućuje da se ne prekida obrazovni proces. Međutim, ono što zabrinjava jeste nedavno objavljen izveštaj Društva psihologa Srbije. Naime, brojna psihološka istraživanja sprovedena u poslednje vreme pokazalo su da se mladi suočavaju sa anksioznošću usled neizvesnosti pandemijske krize, izolacije, uticaja različitih dezinformacija koje stižu uglavnom sa interneta, dodatnog širenja uznemirenosti, netolerancije, agresije, straha. Od nacionalnog značaja je da se država, a pre svega Ministarstvo prosvete, pozabavi ovim evidentno dominantnim problemom kroz odgovorno pristupanje pravljenja strategije, pomoći mladima, raznim edukacijama, tribinama, promovisanjem ljudskih vrednosti, kao i davanjem stručne podrške svima onima koji rade u obrazovnim institucijama. Prema anketama, mladima najviše smeta nedostatak žive nastave, socijalna distanca. To ih plaši, čini anksioznim i depresivnim. Treba se time ozbiljno pozabaviti, jer od toga kakva će nam biti budućnost zavisi pre svega toga čime hranimo um naše dece. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik, predsednik poslaničke grupe Socijalistička partija Srbije, Đorđe Milićević. Samo vas ne vidim. Izvolite. Zahvaljujem, uvažena potpredsednice Narodne skupštine Republike Srbije, poštovani prvi potpredsedniče Vlade Republike Srbije, poštovani predstavnice Ministarstva prosvete. Pa na samom početku nisam mislio da ćemo danas govoriti o politici, o izbornoj kampanji, ali želeo bih da prokomentarišem nešto o čemu je maločas bilo rasprave, obzirom da se vodila polemika oko ideologije. Slažem se da ideologiju treba da ostavimo za izbornu kampanju, ali ovde se pokušava odbraniti nešto što je neodbranjivo. O kakvoj ideologiji govori? Ja vidim posebno da su neki opozicioni portali, opozicioni mediji, nazovite nezavisni kako sebe nazivaju mediji, vrlo zainteresovani da li će doći do neprincipijalnih ili principijalnih koalicija kada je reč o vladajućim koalicijama i vladajućim partijama, da li će Socijalistička partija Srbije praviti nekakve neprincipijalne ideološke koalicije, pa o kakvim principijalnim ideološkim koalicijama oni govore. Maločas ste pomenuli kandidata za gradonačelnika. Pa hajde najpre da se podsjetimo kako se došlo do kandidata za predsednika Republike. Neko se našalio pa je rekao da je to, da to izgleda i deluje kao nasilje u porodici, s tim što to nasilje u porodici niko nije ni prijavio. O kakvoj ideologiji govorimo? Pa Đilas pripadao je nekakvoj socijalističkoj internacionali. On je u koaliciji sa Vukom Jeremićem koji je nazovite desničar, ili tako. U čitavoj toj koaliciji predsednički kandidat je neko ko je NATO lobista. A kandidat za gradonačelnika, ne osporim ja godine, nikada u politici ljude nisam delio po godinama i po tome da li su ženskog roda ili muškog roda, već po rezultatima. A kandidat za gradonačelnika je neko ko je bio protiv Demokratske stranke. Dakle, kakva je to ideološka koalicija? Za mene je to, u pravom smislu reči, cenzus koalicija. Koalicija koja treba politički da preživi samo 3. april. Što se tiče same teme o kojoj danas govorimo, maločas je pomenuto da mi pošto poto prihvatamo sve ono što nam se nameće iz Brisela. Tačno je da glavni strateški i spoljnopolitički cilj Srbije jesu evropske integracije. I neko je rekao evroatlantske. Ne evroatlantske. To nikada niko nije rekao. Možda je rekao Ponoš, ali nismo mi sigurno. Evropske integracije su jedan od glavnih strateških i spoljnopolitičkih ciljeva Srbije. Ali i na putu evropskih integracija Srbija ne prihvata ono što je se nameće i ne može Srbiju niko da potceni i da ponizi. I Srbija je to mnogo puta do sada pokazala. Već je spremna da prihvati sve ono što jeste
u najboljem interesu naših građana. Konkretno, kada govorimo o obrazovanju, spremna je da prihvati sve ono što jeste u najboljem interesu obrazovanja. Gospodine Ružiću, obzirom da je ovo verovatno u ovom sazivu poslednja sednica koju ćemo govoriti i razgovarati sa vama kao ministrom prosvete, verovatno možda ćete vi u narednom mandatu nastaviti da vodite ovaj resor, ali ovo je u ovom sazivu poslednja sednica. Ja želim u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije da pre svega dam jednu ocenu, ona može biti i subjektivna, da je ovo ministarstvo, mogu je tumačiti i kao subjektivno, ali nema veze, da je ovo ministarstvo u jednom veoma teškom periodu, periodu pandemije, svoj posao radilo odgovorno, ozbiljno i posvećeno, kao i čitava vlada Republike Srbije. Šta je to što je urađeno u prethodnom vremenskom periodu? Ne ide da ne kažemo na ovoj sednici, a ja ću pomenuti jer smatram da je važno. Usvojena je strategija razvoja obrazovanja i vaspitanja za 2030. Strategija naučnog i tehnološkog razvoja moć znanja, kao i regulativa koja unapređuje oblast visokog obrazovanja. Strategija nauke omogućava nastavak započetih reformi u oblasti i donosi mere koje će obezbediti neophodne uslove i za dinamičan razvoj nauke, i za dinamičan razvoj istraživanja, ali i za dinamičan razvoj inovacija. Zakonom o studentskom organizovanju omogućilo se stvaranje različitih studentskih organizacija poput studentske konferencije, koja će imati u nadležnosti usaglašavanje stavova, koordinisanje studentskih parlamenata i uticaj na upisnu i javne politike od značaja za studentsku zajednicu, kao i unapređenje njenog položaja. Formiranje instituta za veštačku inteligenciju, koje će okupljati i gajiti ono što nam je neophodno, stručnjake u oblasti veštačke inteligencije kroz realizaciju razvojnih i naučnih projekata, sarađivati u standardizaciji i izradi nastavnih i studijskih programa i realizaciji postdiplomskih studija u oblasti veštačke inteligencije, pružati podršku prilagođavanju rešenja u oblasti veštačke inteligencije, pre svega za srpski jezik, u saradnji sa javnim sektorom i sa privredom, što smatramo da je od izuzetne važnosti i značaja. Izgradnja zgrade centra izvrsnosti za naprednu tehnologiju u oblasti održive poljoprivrede Biosens instituta u iznosu od 28 miliona evra, koja će promovisati Srbiju kao centralnu tačku istraživanja inovacija celog regiona, Biosens kao jedan od vodećih evropskih naučno-istraživačkih instituta posvećen savremenim, primenjenim i tržišno orijentisanim istraživanjem u oblasti poljoprivrede i hrane, zaposliće oko 150 mladih naučnika, što je impozantan rezultat u ovim uslovima. Ulaganjem u obrazovnu infrastrukturu povećani su kapaciteti ustanova u cilju smanjenja listi čekanja, pre svega kada govorimo od predškolske ustanove, odnosno kada govorimo o vrtićima. Stvaraju se bolji uslovi za učenje i rad u školama, proširuju kapaciteti učeničkih i studentskih domova, grade nove zgrade fakulteta. Do sada, koliko je nama poznato, izgrađena su 3 nova vrtića sa kapacitetom od 210 mesta, i to u Doljevcu, Žitorađe, Sremskoj Mitrovici, dok je izgradnja objekta počela i u Merošini, Kruševcu i u Loznici. Do kraja godine počinju radovi na objektima u Prokuplju, Vladičinom Hanu, Tutinu, Smederevu, Šidu, Novom Pazaru. Sa Evropskom investicionom bankom, dakle kroz projekat koji je vredan 100 miliona evra, rekonstruisano je do sada 147 od 162 ukupno osnovnih i srednjih škola, opremljeno 60 do sada od planiranih 73 sa najmodernijom opremom za sticanje praktičnih znanja, a adaptirana je i Vazduhoplovna akademija, koja je ušla u sistem dualnih studija sa 800.000 eura. U okviru budžetskih sredstava skoro 950 miliona dinara, koliko sam mogao da vidim, ove godine opredeljeno je, dakle, 336 miliona za osnovno, 181 milion za srednje obrazovanje, 98 miliona za visoko, 153 miliona za učeničke domove i 182
miliona za studentske domove, dakle, pored tri umetnička fakulteta, dve potpuno nove zgrade i jedna uređena. Sa 135 miliona evra plan je da do kraja 2026. godine budu izgrađene potpuno nove zgrade Biološkog fakulteta, Geografskog i Fakulteta bezbednosti, kao i Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu. Dakle, učenički standard se unapređuje, obezbeđeno je 2620 novih mesta. Samo u protekloj godini počela je izgradnja učeničkih domova u poljoprivrednoj školi u Krnjači, počela je izgradnja poljoprivrednih domova u Požarevcu i studentskog odmarališta na Paliću, koje će biti gotovo do kraja ove ili početkom sledeće godine. Do kraja godine završava se i učenički dom u Sjenici. Obezbeđeno je dakle 48 miliona evra za nastavak ulaganja u studentske domove. Do 2026. godine planirana je izgradnja novog objekta studentskom gradu na Novom Beogradu, završetak studentskog doma u Nišu, obnovu studentskog doma na Karaburmi i izgradnju studentskog kampusa u Novom Sadu. U narednom periodu fokus je svakako na rešavanju neophodnih koraka do potpune primene projekta državna matura. U sve ovo, jako je važno da je tokom pandemije sve vreme shodno preporukama struke, dakle onako kako je to definisala struka i kako je to definisao krizni štab, održana nastava i da je omogućena i onda kada je to bilo nemoguće raditi interaktivno, da je omogućena nastava online. Dakle, ne postoji zaostatak kada je reč o počev od osnovaca do srednjoškolaca. Da se vratim na današnji dnevni red. Dakle, dve veoma značajne kadrovske odluke iz sektora visokog obrazovanja. U pitanju je izbor Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje, izbor Upravnog odbora akreditacionog tela za visoko obrazovanje. Obe kadrovske odluke izuzetno značajne za obezbeđenje kvaliteta visokog obrazovanja, koje treba Srbiju da učini društvom znanja, kako to kaže naš uvaženi profesor dr. Žarko Obradović vrlo često. Govoriti o razvojnim perspektivama Srbije, a ne govoriti o ulozi i značajnu visokog obrazovanja, ali i obrazovanju u celini, za taj razvoj svakako bi bilo nepotpuno. Visoko obrazovanje je delatnost od posebnog značaja za Republiku Srbiju. Istovremeno, deo je evropskog i međunarodnog obrazovnog, naučnog i umetničkog prostora, što omogućava pokretljivost naših studenata i razmenu znanja, što je takođe od izuzetne važnosti. Zato bih ovom prilikom podsjetio na neke činjenice iz samog sektora obrazovanja. Prema statističkim podacima Republičkog zavoda za statistiku, 2020. godine u Srbiji je visokim obrazovanjem obuhvaćeno 242.550 studenata na akademskim i strukovnim studijama, odnosno na svim akreditovanim programima za sticanje visokog obrazovanja. Na državnim univerzitetima studira 175.629, a na privatnim preko 29.000 studenata. Na visokostrukovnim studijama, odnosno na strukovnim studijama, je preko 38.000 studenata. To je ogroman obrazovni sistem znanja koji treba da koriste bržem društvenom, ali pre svega i privrednom razvoju Srbije. Važno je reći da država, odnosno Ministarstvo prosvete, prema navedenim podacima, finansira iz budžeta skoro 58% studenata. To potvrđuje interes države za poboljšanje, unapređenje znanja, primjenu tih znanja u kreiranju razvojnih politika i njihovih sprovođenja u gotovo svim sektorima. Inovacija i istraživački duh mladih su kamen temeljac razvoja svakog društva, pogotovo danas kada privreda zahteva primjenu praktičnih znanja i novih tehnologija koje omogućavaju efikasniju privredu, koja stvara zdrave prirode, privredu koja je konkurentna i može da izađe na inostrano tržište. Srbija ima međunarodno priznat naučni potencijal. Naši učenici, naši studenti pobeđuju na međunarodnim takmičenjima i aplikacijama za istraživanje, istraživačke projekte. To znanje treba ovde kod nas i da se upotrebi.
U tom smislu pozdravljam i koncept dualnog obrazovanja o kojem je već neko govorio, koji je uveden i u univerzitetskom obrazovanju. To će biti korisna znanja za razvoj društva, jer je veliki broj kompanija, kako domaćih, tako i stranih, želi upravo da uključi, da se uključi u ovaj program, kako na nivou srednjeg, tako i na nivou visokog obrazovanja. U visoko obrazovanje vlada i Ministarstvo prosvete puno ulažu, kako u pogledu investicija i rekonstrukcije, u rekonstrukciju postojećih i izgradnju novih zgrada fakulteta, tako i njihovo opremanje, tako i u sam studentski standard. Sve ovo naveo sam jer uvek treba isticati ulogu obrazovanja za napredak društva, ali ne bi bilo kakvog obrazovanja, već kvalitetnog, praktičnog i upotrebljivog obrazovanja. Upravo o kvalitetu obrazovnog procesa i kvalitetu akreditovanih visokoškolskih programa brinu tela, odnosno organi koje danas bira Narodna skupština Republike Srbije, odnosno zapravo treba da izabere. Nacionalni savet za visoko obrazovanje definisan je zakonom o visokom obrazovanju, a prošlogodišnjim izmenama zakona Nacionalni savet ponovo bira Narodna skupština, što obezbeđuje legitimitet, obezbeđuje veću samostalnost ovog tela, u čijoj nadležnosti jeste upravo obezbeđivanje razvoja i unapređenje kvaliteta visokog obrazovanja. S druge strane, kada govorimo o odluci o imenovanju članova Upravnog odbora Nacionalnog saveta, Nacionalnog tela za akreditaciju i obezbeđenje kvaliteta u visokom obrazovanju, reč je dakle o akreditacionom telu u čijoj je nadležnosti postupak akreditacije, provere visokoškolskih ustanova, kao i vrednovanje studijskih programa u visokom obrazovanju. Činjenica da sada Upravni odbor akreditacionog tela bira Narodna skupština Republike Srbije doprinosi, rekao bih, i javnosti i transparentnosti rada ovog organa, što će zasigurno unaprediti kompetentnost i odgovornost ovog tela. Dakle, i u izboru za Nacionalni savet za visoko obrazovanje, kao i u izboru Upravnog odbora Nacionalnog akreditacionog tela, napravljen je jedan iskorak u procesu visokog obrazovanja, mislim iskorak napred. Data je mogućnost svim relevantnim institucijama i organizacijama da predlože kandidate za koje smatraju da su kompetentni. To će u krajnjoj liniji doprineti da visoko obrazovanje bude samo još kvalitetnije, što zapravo jeste, nadam se, naš zajednički cilj. Na samom kraju, naravno, predloženi kandidati imaće punu podršku poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije. Zahvaljujem. Zahvaljujem se predsedniku poslaničke grupe SPS-a. Reč ima narodni poslanik Milija Miletić. Da naglasim, Milija, da znate da imate vrlo malo vremena. Poslaničke grupe, izvolite. Zahvaljujem se, ja ću biti vrlo kratak. Uvažena potpredsednice, uvaženi ministre, gospodine Ružiću, Ujedinjena seljačka stranka, iako njen predsednik ovde u Skupštini, podržat ćemo predloge, zato što su predlozi veoma kvalitetni. Jedna stvar što je za mene veoma bitna jeste, kako je rekao malo ranije, profesor Atlagić, da se tiče poljoprivrede, da je tu manje se donose sredstva u odnosu na nauku, na razvoj, na IT tehnologiju. Možda je to tačno, ali mi svi znamo da bez poljoprivrede nema života. Još jednom hvala i ostavit ću vreme svojoj koleginici da možda neko nešto kaže. Hvala još jednom. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik, profesor dr. Dragoljub Acković. Izvolite. Poštovana predsedavajuća, poštovani gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici i poštovani građani Srbije. Najpre bih vama, ministre, da kažem sledeće. Danas govorimo o dve značajne odluke iz oblasti visokog obrazovanja, a ja bih, gospodine ministre, voleo da u vašem narednom mandatu dođete i kažete kako je osnovana katedra za romologiju i da tražite našu podršku ako budemo ovde među poslanicima. Biće mi zadovoljstvo da nešto se učini na tu temu. Ono o čemu se ovih dana razgovara je jedno pitanje o kome bih ja, osim ovih pitanja o kojima ćemo na kraju dana glasati, se odnosi na Marinkovu baru. E vidite, zahvaljujući nekim ljudima, pre svega Goranu Markoviću, želim da kažem sledeće. Raspravljali smo i raspravljaćemo o svemu
ali o Marinkovoj bari sada i verovatno, nadam se, ne više. Ono što se zna je da tamo živi veliki broj Roma, da je živeo i da će verovatno živeti. Ono što se ne zna najčešće je kako je Marinkova bara dobila ime. Dobila je ime po Marinku Marinkoviću, obor knezu od Avale, koji je imao tu svoje imanja, kao i još nekoliko imanja koja su postojala i koja su kasnije nazvana Marinkova bara, iako bara nije bila močvarno zemljište, već jedno sasvim regularno zemljište na koje su se naselili nekoliko stotina kuća u periodu od 1920. do 1930. godine. Da vam kažem još i to, ali pre svega upućujem to saznanje gospodinu Goranu Markoviću. Ta ista Marinkova bara je imala ime koje se zvalo i deo koji se zvao predgrađe Petra Mrkonjića. Ko je Petar Mrkonjić? Pa znamo svi ko je. Znaju verovatno i oni koji su se šalili na račun Marinkove bare. Ja lično mislim da se ne treba šaliti ni na kakav račun, ni na čiji račun, posebno ne na račun izmeštanja spomenika ocu srpske nacije i tvorcu srpske države. Zašto to rade, verovatno to znaju i budući gradonačelnik i Goran Marković. Verujem da je ovo bio deo kojim sam morao da kažem, a sad ću da vam kažem još samo nekoliko reči o toj istoj Marinkovoj bari, pa neka zapamte gospoda. U naselju je tom postojao fudbalski klub i mala grupa glumaca amatera. Kad smo kod glumaca amatera, da vam kažem i to činjenicu da su roditelji Gorana Markovića, kao što svi znate, glumci. E, ti isti glumci su 1941. i 1942. godine igrali predstave zahvaljujući ministarstvu Velibora Jonića, a moji sugrađani Romi, od kojih sam ja udaljen 200 metara vazdušnom linijom, moja kuća, su išli na streljanje u Jabuku i u mnoga druga mesta gde su ti ljudi streljani. Streljani su samo zato što su Romi i zato što je neko se setio da Marinkovu baru treba očistiti od Roma i da je najbolji način da se pohvataju jedne noći 18. oktobra 1941. godine i listom streljaju. Kada su 1945. godine romski aktivisti iz društva Roma pokušali da ukažu da je među ubicama bilo onih kojima treba suditi, nije se niko naročito potrudio da misli o tome. Ostalo je nerazjašnjeno da li je to uradio kvinsliški režim ili je to uradila nemačka vlast. Nemci su ih streljali, to je sigurno, ali imam pouzdane podatke da su ih pokupili pripadnici kvinsliškog režima, a da se neki u ovom trenutku sada ismejavaju, poput Gorana Markovića, u jednoj od emisija o tome gde treba locirati spomenik koji je sagradio veliki vajar, a koji će verovatno stotinama godina stajati na tom mestu. Da vam kažem još nešto, poštovani prijatelji. Ovih dana se tom istom Marinkovom barom i još nekim drugim krajevima šetaju neki potpuno nepoznati ljudi iz nekih opozicionih partija i nude baš tim istim Romima koji im se sete pred izbore novac. Nude im da glasaju za njih i na taj način podrže takozvane opozicione snage i opozicione partije koje, čiji članovi i čiji lideri misle tako, poput Vladete Jankovića i Gorana Markovića. Hvala vam i izvinite zbog ovakvog načina govora. Hvala.
Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica doktora Mela Lukač Zoranić. Zahvaljujem. Poštovana predsedavajuća, poštovani prvi potpredsjedniče vlade, kao i poštovana državna sekretarko, što se tiče samog predloga odluke o izboru članova Upravnog odbora NATA i predloga članova Nacionalnog saveta za visoko obrazovanje, vi ste se zaista potrudili da u materijalu koji smo dobili budu predstavljeni izvanredni stručnjaci koji dolaze sa različitih univerziteta iz Republike Srbije i naravno što je jako bitno da su apsolutno referentni, da obavljaju funkcije članova u Nacionalnom savetu i Upravnom odboru i takođe ono što se da primetiti jeste da su zastupljena oba pola, što je takođe jako važno. Ono što bih želela dodati jeste da Nacionalni savet za visoko obrazovanje, čija je nadležnost rad na obezbeđivanju razvoja i unapređenju visokog obrazovanja, zaista treba da se bavi unapređenjem kvaliteta, ne samo kontrolom kvaliteta kako smo to mogli ovdje ranije imati prilike da čujemo, već da to treba da bude zaista unapređenje kvaliteta. I samim tim, ukoliko Nacionalni savjet i Upravni odbor Komisije za akreditaciju budu radili samostalno, budu radili u skladu sa normativnim aktima i principima, rukovodjeni jednostavno izvrsnošću, imaćemo prilike da naši univerziteti budu u celosti otvoreni, bez obzira da li je osnivač univerziteta država ili neko drugi, odnosno da li su privatni ili državni univerziteti, treba težiti apsolutno izvrsnosti. Ono što bih predložila gospodinu ministru i ministarstvu obrazovanja uopšte jeste da se odrede određeni projekti koji bi isključivo bili namenjeni univerzitetima čiji osnivač nije država, jer bi na taj način profesorima koji rade na tom univerzitetu bilo omogućeno veće učešće u projektima kako bi oni stekli svoju izvrsnost i samim tim, znači svojim studentima jednostavno davali adekvatno obrazovanje. Ja ne kažem da sada kada govorimo o profesorima da treba praviti razliku između nastavnika koji radi na državnim ili nastavnicima koji rade na privatnim univerzitetima, obzirom da je zakon o visokom obrazovanju eksplicitan, samim tim i pravilnik o izboru u naučna zvanja takođe eksplicitan i samim tim nastavnici dobijaju svoje zvanja u skladu sa svojim referencama, ali svakako bi trebalo raditi na, kao što rekao, izvrsnosti jednih i drugih institucija, jer svaki student ima pravo da odabere gde će studirati, na koji način će studirati i to treba biti, znači jednostavno mu treba biti omogućeno. Na taj način imat ćemo otvorene univerzitete, univerzitete koji će, pored toga, znači mi negujemo taj Humboldtov princip univerziteta, trebamo imati holističke stavove i svakako da studenti trebaju imati mogućnosti da razvijaju kritičko mišljenje, da razvijaju svoje znanje, svoje vještine i težiti ka, ne mogu reći da smo ovde, mi smo ovde se govorilo jako puno o tome da li trebamo mi se okrenuti ka proevropskim integracijama ili da li trebamo zadržati sistem koji će nas vratiti natrag u socijalizam. Mi ne možemo govoriti o sistemu od odvraćanja od evropske integracije, ukoliko imamo znači, toliku tehnološku spremnost svakog mladog čoveka, a samim tim i praćenje celokupnih vrednosti evropske integracije na čijem je i putu sama država. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Predlažem da malu količinu vremena delite na manje poslanika, da ne budemo primorani, da ne poštujemo poslovnik i vreme. Vreme za vašu poslaničku grupu je potrošeno. Da li mogu da dam reč narodnom poslaniku Marijanu Rističeviću? Vi ste sledeći na listi. Dakle, reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, pre nego što budem pričao o obrazovanju, čisto da našim gledalacima saopštim da ćemo verovatno danas u danu za glasanje usvojiti zakon o oružju i municiji, što je za njih značajno, jer se rok za preregistraciju i rok za zamenu oružnih listova produžava za 2 godine i po raspoloženju narodnih poslanika i po mišljenju Vlade Republike Srbije, koja preporučuje da zakon usvojimo. Verujem da ćemo večeras taj zakon usvojiti, tako da nema potrebe da stvaraju gužve i da pokušavaju da u vrlo kratkom roku preregistruju oružje, zato što rok ističe 5. marta, a večeras kad usvojimo zakon, rok produžavamo do 5. marta 2024. godine. Što se obrazovanja tiče, investicija u obrazovanje daje najveće prihode. Obrazovanje i učenje vam je za ceo život, nikada ne treba da prestanete da učite, to vam je kao vožnja biciklom ili veslanje.
čim prestanete da veslate, vraćate se unazad, a kao vožnja biciklom, čim prestanete da vrtite pedale, padate. Dakle, bez obzira koliko imate godina života, treba da imate života, da računate i koliko ima života u vašim godinama, treba neprestano da učite, jer znanje je po izreci bogatstvo koje svoga vlasnika svuda prati. Ono što naučite, kaže, vatra ne može sagoreti, niti voda može odneti. Dakle, to je uistinu pravo bogatstvo i zato je moj savet svima koji žele da pokušaju da nešto nauče, kažu, ko želi da uči, svugde može da nađe učitelja. S obzirom da je danas kratko vreme za raspravu i raspravljamo popodne o amandmanima, ja ću ovde završiti moj govor. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik dr. Uglješa Mrdić. Samo se prijavite, molim vas. Izvolite. Zahvaljujem. Uvažena gospođo Kovač, uvaženi gospodine potpredsjedniče i ministre gospodine Ružiću, drage kolege narodni poslanici i građani Republike Srbije, svedoci smo novih laži opozicionih lidera. Naime, Borko Stefanović, eks Borislav Stefanović, promenio ime, odrekao se imena Borislav, nastavlja da maltretira građane Srbije, nastavlja da laže, nastavlja da širi neistine i nastavlja sa svojim saborcima iz opozicije i Đilasove stranke da maltretira građane. Naime, Borko Stefanović zajedno sa svojim saborcima Đilasovsko-Gebelsovskim metodama laže i maltretira građane. U ovom slučaju u pitanju su građani iz ulice Cara Nikolaja, iz broja 72. Kao što znate, Borko Stefanović je pre neki dan izbacio prvu laž da je na toj adresi prijavljeno 20 novih Beograđana. Na kraju, kada je demantovano da je to laž, on je nastavio dalje i onda je saopštio javnosti da je prijavljeno preko 30 novih birača na tom biračkom mestu, i to izvan Beograda. Kao prvo, Borko Stefanović je slagao da se radi o 37. biračkom mestu, radi se o 40. biračkom mestu. Kao drugo, Borko Stefanović je slagao da je tu prijavljeno i preko 30 ljudi i preko 20 ljudi, nije ni preko 10 ljudi, nego na tom placu na kojem živi porodica Poljakov, živi samo porodica Poljakov, čini mi se da ih ima ukupno šestoro i oni žive u svojim kućama, žive u svoja tri stambena privatna objekta. Kao treće, Borko Stefanović danima prikazuje kuću koja izlazi na Cara Nikolaja, a u pitanju je četvrti objekat porodice Poljakov koji oni koriste kao pomoćni objekat, kao magacinski prostor. Kao četvrto, porodica mi se ta žalila i žalile su mi se komšije da svakodnevno, a često i noću, Đilasovi saborzici i poslušnici, nekad sa Borkom, nekad bez Borka, sačekuju ljude na ćošku Maksima Gorkog, Cara Nikolaja, kod Čuburskog parka, preko puta ulici Vojvode Dragomira, maltretiraju tu porodicu, maltretiraju te komšije i prete im. Kao peto, u posljednjem javnom obraćanju na ovu temu Borko Stefanović preti da će te ljude da hapsi, da će tim ljudima da se sudi i da će ti ljudi biti osuđeni. A zašta da budu osuđeni? Zašta da budu hapšeni? Da li građani Srbije, u ovom slučaju građani Vračara, imaju pravo da žive na svome privatnom placu na kojem žive decenijama? Ja u ovom trenutku pojma nemam ni za koga oni glasaju, ta porodica, ni da li izlaze na izbore, ni da li su svi šestoro punoletna lica. Ali valjda građani imaju pravo da žive na svome placu. Valjda građani imaju pravo da imaju pomoćni objekat koji je njihovo vlasništvo. Ili nemaju pravo. Zato što možda kad Borkovi aktivisti su radili akcije VDV-a, možda su odbili, možda su rekli da nisu za Vladetu Jankovića i Đilasa i odma tu porodicu i komšije stavi na stup srama.
prvo, Borko Stefanović, Đilas i njegovi aktivisti ni ne znaju da taj plac, a ja sam sve detaljno ispitao, ima ulaz iz dve ulice, iz Vukice Mitrovića, koja je paralelna sa Cara Nikolaja i Cara Nikolaja. Ja ne znam šta Borko Stefanović, eks Borislav, želi da postigne ovim lažima. Da li želi građanima Srbije i Beograda i Vračara da pokaže da oni prete hapšenjem i suđenjima svim onima koji nisu za njih, možda nisu i za nas, ali očigledno da nisu za njih, da li ovim lažima putem Đilasovsko-Gebelsovskih metoda žele da prikažu eto kako su spremni na sve, a na kraju krajeva, evo da vam politički kažem, uopšte mi nije ni jasno, jer nisu u pitanju nikakvi opštinski izbori, nego beogradski izbori, i sasvim je svejedno kad su beogradski izbori gde je ko prijavljen bilo gde u Beogradu. Zašto bi Srpska napredna stranka, prema Borkovim rečima, prijavljivala preko 30, a prvo je rekao preko 20, pa je rekao preko 10 ljudi, znači on svaki dan nešto slaže, sutra će reći preko 50, i to ne izvan Beograda, nego reće možda su tamo iz Luksemburga, gde je ona Đilasova televizija, ili možda negde iz Engleske, gde je i onaj Šolakov klub Southampton, možda će i odatle da izmisli birače. Ne znam zašto optužuje Srpsku naprednu stranku, zašto ga hvata panika. A pritom, samo da znate, Borko Stefanović je Novosađanin. I meni je drago da je Novosađanin. Ja mnogo volim Novi Sad. Ali imam podatke da je jedini fiktivni birač na Vračaru upravo Borko X Borislav Stefanović. Dakle, ja živim na Vračaru, glasam na Vračaru, a Borko Stefanović kad nas napada, neka on kaže da li je on, eto, on zamenjuje teze, da li je on glasač u našem predivnom Novom Sadu ili on glasač na izborima našem predivnom Vračaru. Dakle, jasno je, na osnovu svih činjenica, da je Borko Stefanović lažo. Po nalogu Đilasa ili je sam sve iskonstruisao. I pritom, on najavljuje suđenje i hapšenje ovih preko 30 ljudi koji ne postoje. Pa se postavlja pitanje da li je Borko Stefanović normalan. Da li želi samo da hapsi ovu porodicu koja decenijama živi na svom placu, ili pored njih želi da uhapsi ovih preko 30 ljudi izvan Beograda koji su tu prijavljeni, a prema policijskim podacima i prema biračkom spisku i prema podacima iz opštine Vračar, oni se tu uopšte i ne nalaze. Dakle, jasno je o kakvom se lažovu radi. I to je jasno građanima Srbije. Ali mene tu plaši nešto drugo. Ja ne sumnjam u našu pobedu u Beogradu i Srbiji. Ja ne sumnjam u pobedu predsjednika Aleksandra Vučića na predsjedničkim izborima. Ali me plaši način delovanja aktivista Đilasa Borka Stefanovića. Plaši me što sačekuju ljude. Plaši me što sačekuju žene koje žive na tom placu noću i sačekuju njihovi aktivisti da ih ispituju gde živite, kako se zovite. Oni ih legitimišu. Dajte ličnu kartu. Kakve su to metode? Oni maltretiraju građane. Ti građani komšije ne smije da odu u prodavnicu da niskoči dva Đilasova aktivista s kamerama i kaže ko si, daj ličnu kartu. Jesu li Đilasovi i Borkovi aktivisti ovlašćena službena lica? O čemu se tu radi? A na sve to, da li oni žele da ta porodica koja živi na tom placu bude proterana? Jer im čovek preti hapšenjem, suđenjem i presudom. Zamislite vi tu njihovu politiku. Ko nije za nas, javno mu pokaži kuću, javno pokaži ko živi u toj kući, traži hapšenje tih ljudi, traži suđenje javno njima, medijsko linčovanje te porodice i na kraju osudu. Eto, to je, dragi moji građani, politika Borka Stefanovića i Dragana Đilasa. I svaki dan se oni time bave. Ja samo čekam da nađu još neku porodicu na Vračaru, u Beogradu, u Novom Sadu ili negde u Srbiji, da na isti način maltretiraju. Nego do izbora je već dva meseca, već i manje od dva meseca, tako da nadam se da neće imati dovoljno vremena da ovako po Srbiji da maltretiraju građane. Samo ih molim da ne prete građanima, a državne institucije molim da reaguju. Zaštitite porodicu. Mi ne znamo za koga glasa ta porodica, ali svaka porodica u Srbiji zaslužuje zaštitu. A onda na sve to
o čemu je juče i govorio detaljnije moj kolega Adam Šukalo, a na sve to, tu politiku Vladete Jankovića, Dragana Đilasa, Borka Stefanovića, Marinike Tepić, Dragana Šolaka, podržava iz Nemačke Vladika Grigorije. Vladika Dizeldorfski, ako nisam pogrešio, nekadašnji Vladika Zakumsko-Hercegovački, koji poziva Hercegovce, Beograđane i građane Srbije da glasaju protiv vlasti. I ko to poručuje? To poručuje tajkun među vladikama ili vladika među tajkunima. I koga podržava tajkun među vladikama i vladika među tajkunima? Podržava Zdravka Ponoša, koji je tajkun među generalima i general među tajkunima. A na sve to izvršava njihove naloge Borko Stefanović. Ali već kad smo kod Vračara, i ako je Borko Stefanović toliko zabrinut za infrastrukturu Vračara, nek se malo pozabavi Metohijskom ulicom i ovim investicijama Zdravka Ponoša i njegove supruge. Pa evo, imali smo danas i juče reagovanje čestitih generala, čestitih oficira, čini mi se i reagovanje generala Vladimira Lazarevića, nekadašnji je komandanta 3. armije, koji je rekao da njemu nije jasno kako je neko kao Ponoš mogao da zaradi, da kupi dva stana na Vračaru i čini mi se 3 ili 4 garaže. 4 garaže, hvala Zorane. Dakle, 4 garaže i 2 stana. To vredi par stotina hiljada evra. Oko pola miliona evra. Otkud njemu pare? Od generalske plate dok je bio načelnik i od vojne penzije. Pa njega njegovi generali osporavaju. I kakav je bio general i kako je uništavao vojsku, i evo sad se postavlja pitanje porekla imovine. E dakle, ovo sam danas naveo samo da bi s građanima Srbije podelio informacije ko su i šta su radili, šta rade i šta planiraju da rade. Kako su uništavali i kako planiraju da uništavaju. Ne samo Srbiju, ne samo vojsku, ne samo da ruše spomenike i pomeraju Stefanu Nemanji, nego kako i maltretiraju porodice koji su protiv njih. E to je politika Đilasa, Ponoša, Marinike Tepić, Borka Stefanovića i njihovih saboraca. I to građani jasno treba da znaju. Na koji način to Vladeta Janković misli da reaguje kad je u pitanju interes Beograđana? Pa sam je rekao da ga to ne interesuje. Sam je rekao da nije za to. Sam je rekao da nije spreman. Te rušim, te neću da rušim spomenik. Pazite vi čime se oni bave. Njima je politika ruši, sruši, uruši, premesti, maltretira i preti, hapsi i nelegalno sudi. To je njihova politika. A onda sve što se zaradi da se sklanja preko. Da se kupuju engleski premijer ligaši ili da se televizije i sajtovi osnivaju i registruju u Luksemburgu. Znači, iz Srbije otmi, a uloži preko. To je njihova politika. Ali na sreću, građani Srbije znaju istinu. I mi ko narodni tribuni ćemo uvek govoriti ovako istinito i uvek reći ono što je istina, uvek reći ono što je laž, uvek iskritikovati ono što je loše protiv interesa građana Srbije, a uvek pohvaliti ono što je dobro, uvek pohvaliti ono dobro i sve što ste uradili i što se tiče i sektora prosvete i što se tiče drugih oblasti, sve dobro što radi Vlada Republike Srbije, sve dobro što radi premijer Ana Brnabić, sve dobro što rade naši ljudi koji odlično vode lokalne samouprave i sve ono što se radi u interesu građana Srbije, a našu politiku vodi i sprovodi na najbolji mogući način naš predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i nadam se i očekujem ubedljivu pobedu na izborima 3. aprila kako bi nastavili da vodimo ovu politiku istine i borbe za budućnost Srbije, za budućnost Srbije koja je predvođena našim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Hvala i živela Srbija! Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Ljiljana Malušić. Izvolite. Hvala predsedavajuća, uvaženi ministre sa saradnicom, dame i gospodo poslanici. Ovo što je malo pregovorio moj kolega Mrdić me jako potreslo. Ne mogu da verujem da u 21. veku neko iz opcije političke koja je izašla odavde, koja ima
1 ili 0,1% maltretira građane. To je nedopustivo. Treba ići kod tih ljudi i videti šta se u stvari dešava. Sramota je to. Mi smo u ovom visokom domu doneli kodeks ponašanja poslanika. Šta ćemo sa njima? Pa oni rade šta god hoće. Doživljavali smo ovde svakakve salve uvreda. Od toga da smo sendvičari, idioti, svakakvi nepismeni, polupismeni, bezubi. Pa naravno da su ljudi bezumi, jer su sve živo pokrali do te 2012. godine. Dali smo im sve da uđu u parlament. Ovo je visoki dom, ovde treba raspravljati, ovde treba popravljati zakone. Ja bih jako volela da ovde bude 10-15 opcija. Da diskutujemo, da debatujemo, da kroz amandmane popravljamo zakone, a ne da se tučemo. Da nismo skočili u pomoć gospodinu Rističeviću, ubili bi ga. Gospodin Martin doživeo stres, tukli njega, tukli gospođu, nisu ga tukli, čovek je jak, ali su bacali miš na njega, povredili mu nos. Gospođa predsednica bivša, takođe, sa podlivima, pljuvali su nas, štipali, dokle, šta, kako. Ja znam da postoji nervoza, da nemaju podršku građana. Građani prosto hoće rezultate. Zato ih molim lepo, kulturno, fino, da naprave programe, da ljudi vide šta oni nude. Mi imamo programe, mi imamo rezultate. Mi imamo, juče sam govorila o tome, kilometre izgrađenih puteva. Ljudi, u njihovo vreme se izgradilo 30 kilometara puteva za 12 godina. Mi 400 kilometara za 10 godina. Evo sad i mi 12. U projekciji 1300 km puteva. Gradimo brze pruge. Danas ću govoriti o obrazovanju, ali ne mogu da verujem da se u 21. veku neko maltretira. Čula sam priču da će sve nas obeležiti ako pobede. Pa neće pobede nikad. Ne može neko ko je agresivan da pobedi. Može neko ko je miroljubiv, ko je lepo vaspitan, ko ima program, ko se na lep način obraća ljudima. Ne možete vi ljude presretati i pretiti im. Da ćemo svi imati neke poveze i da piše na tom povezu krao sam. Pa ne, nikada u životu nisam krala. Nikada u životu, nemam pojma šta je to krađa. Ni ja, ni moje kolege. Sad treba da budem ko oni. Pa da, Agencija za borbu protiv korupcije je našla 65 računa u 50 i nešto zemalje, 69 miliona evra. Našli su, to nisam ja rekla. 619 miliona evra. Pa odakle čoveku 619 miliona evra? Odakle? Naša plata zna se kolika ima na svakom sajtu. Dakle, 619 miliona, plus tih 69, plus 35 stanova, plus džipovi, plus pretnje policajcima i ostalima. Nema potrebe za tim. Ajde da budemo kulturni, ajde da budemo fini. Nije teško biti fin. Najteže u životu biti dobar čovek. Ajde da budemo dobri ljudi, da se pomažemo. Ne, nego treba da bijemo ovde nekoga. Ja to nikad u životu nisam radila. Možemo da se raspravljamo i to je jedini način komunikacije u ovom visokom domu. Ono što smo doživjeli bilo ne ponovilo se. Kad govorimo o obrazovanju, obrazovanje je deo kulture, a kultura je način života. Treba biti obrazovan jer čovek prosto ima širinu, ima mogućnost. Nije teško biti fin. Jako mi se dopalo ovo što je rekao gospodin profesor Atlagić. Obrazovanje, a gde je tu vaspitanje? Neko može da bude vrhunski intelektualac, ali da bude nevaspitan, da bude agresivan, da pravi horor ovde po parlamentu, ko što se i dešavalo. Znači, nije to poenta. Poenta je da bude i obrazovanje i vaspitanje. Što se obrazovanja tiče, Vlada Republike Srbije je zaista, poenta čitave ove priče ide ka obrazovanju. Obrazovanje je na prvom mestu i to je zaista dobro. Govorilo se o tome da naši mladi ljudi napuštaju zemlju. Pa naravno da napuštaju. Otpustili su 400.000 ljudi, zatvorili su 650 preduzeća. Pa gde da rade ti mladi ljudi? Spočitavaju nama da smo mi krivi za to. Pa to nije istina. I to svi znaju. Pa to oni znaju. Mladost se polako vraća. Mi svake godine zaposlimo po 100 najboljih lekara. Zaposlili smo hiljade medicinskih sestara i doktora. Što se obrazovanja tiče, mi imamo izuzetan kadar, potencijal u svim sferama. Od profesora, doktora nauka, pa idemo lekare, profesore u školama. Ljudi, naši ljudi su gde god odu jako cenjeni, jako poštovani. I to svi znamo. Svuda naprave izvanredne rezultate. Tako je u svim granama. Tako je i u sportu. Pogledajte Đokovića. Izuzetno lepo vaspitan. Ostavio je utisak na sve ljude, svetski. Nikoga nije povredio. Oćutao je, vratio se. Pogledajte našeg predsednika. Koga je pa on uvredio? Gospodin čovek.
pravi spone između istoka i zapada, dovodi privrednike, zapošljava ljude, vraćaju nam se ljudi. Iz budžeta je odvojeno 500 miliona evra za mlade ljude da se vrate u ovu nam lepu Srbiju i vraćaju se, pogotovo posle COVID-a. Napravili smo 4 naučno-tehnološka parka, jedan u Beogradu, jedan u Nišu, jedan u Novom Sadu, jedan u Čačku. Pravit ćemo ih još. Tu je i Petnica kao istraživački centar. Pravimo data centar, napravili smo u Kragujevcu, pre neki dan je bilo na TV-u, 4 puta veći je nego što je u Beogradu, izgleda fantastično po svim svetskim standardima, ne evropskim. Tako se radi, tako se pobeđuje u parlamentu. I meni je strašno žao bilo, 2011. godine cenzus je bio 3, kad je trebalo mi da dođemo na vlast, digli su na 5. Mi smo njima spustili na 3. Ja zaista želim da ovde bude 10 političkih opcija. Zaista, da bude jedna konstruktivna, lepa rasprava. Korektna. Bez psovki, psovanja, gitara, pljuvanja i svega ostalog. To prosto ne priliči ovom visokom domu. Znanje je moć. I to je zaista tako. I nema razvoja države i društva bez većeg znanja i bolje primene stečenih znanja. Obrazovanje i nauka su u vrhu prioriteta države i to je nešto što zaista treba poštovati. U narednih 5 godina dodatnih 135 miliona evra biće uloženo u obnovu i izgradnju fakulteta. Država će nastaviti da ulaže u standard zaposlenih u prosveti. Biće povećanje plata, što je izvanredno, jer ti ljudi se zaista trude da edukuju našu decu. Obrazovanje u svakom društvu je najvažniji i najkompleksniji proces i sistem, odlikuje posebnost i dinamičnost. Znanje je pokretač razvoja u svim oblastima, počev od privrede preko zdravstva do odbrane kulture, sporta, religije, politike i zbog toga obrazovanje prožima sve aspekte društva. Istorija srpskog naroda pokazuje da smo oduvek imali pojedinci koji su bili svuda u svetu prepoznavani, pre svega Nikola Tesla, zatim Milanković, Mileva Marić, Ivo Andrić, Dučić, evo od sportista Đoković, hiljade, hiljade ljudi koje mogu da nabrajamo, za to mi treba vremena, jednom sam već govorila o tome. Naši mladi naučnici, svuda u svetu priznati, gde god se, čime god se bave i pokažu rezultate, najbolji su matematika, hemija, biologija, gde god, to ljudi treba poštovati. E, zato je zaslužna ova vlada i gospodin Vučić, jer su puta 4-5 odvojili više para nego 2017. godine. Nagrade koje osvajaju naši đaci na međunarodnim takmičenjima i radovi naših istraživačkih aktivnosti naših profesora na stranim fakultetima pokazuju da šira međunarodna zajednica prepoznaje domete našeg obrazovanja. O tome svedoče svi koji su sa našim diplomama otišli u svet i pokazali izvanredne uspehe. U Srbiji danas radi oko 176.955 učitelja, nastavnika i profesora. U osnovne i srednje škole ide oko 1.050.000 naše dece, dok 285.000 njih studira. Rekla sam da treba i biće povećanje u prosveti, jer to je zaista, pored porodice, druge vrste edukacije i naša deca, zahvaljujući školstvu, su i prepoznatljiva svuda u svetu. Ono što je još bitno reći je da se svake godine uvećavaju ulaganja u obrazovni sistem. Evo, sada je na nivou 252 milijardi dinara, što je za 43% više u odnosu na 2017. godinu. Šta još treba reći? Možda nešto o dualnom obrazovanju, koje je izuzetno važno. Sećate se kad smo počeli da pričamo o tome da smo imali neverovatne kritike od opozicije, kako su rekli, da se mi polako, ali sigurno seljačimo, poseljačimo, što nije tačno. Dualno obrazovanje je vrlo na ceni. Mi danas nemamo ni tesare, niti vodovođije. Sigurna sam da će neko ko se bavi vodoinstalaterstvom imati za par godina veću platu nego menadžer, nego mi ovdje, jer ih nema, naprosto ih nema. Beograd na vodi uvozi radnike. Dualno obrazovanje ne donosi samo siguran posao, već i odgovornost i ozbiljnost, što je jako važno. Mladi ljudi se osamostaljuju, a samim tim mogu da pravi svoje porodice, jer imaju od čega da žive. Srbija danas ima problem sa stolarima, zavarivačima, klesarima. Nažalost,
na gradilištima kojih ima 65.000 trenutno u Srbiji, rade uglavnom zanatlije iz regiona. Nemamo zanatlije, morat ćemo sa strane da dovodimo te ljude i zato je dobro što smo potpisali taj mali ili mini Šengen između Republike Srbije, Severne Makedonije i Albanije, jer ćemo imati 4 vrste slobode, što znači kapitala, robe, ljudi i usluga, prepoznavanje kvalifikacija i eto to. Moći će ljudi da dođu da rade ovde sa ličnom kartom, mi ćemo moći da idemo tamo, što je od izuzetne važnosti. Dualno obrazovanje čini 10% ukupnog srednjeg stručnog obrazovanja, dualni profil je 16% ukupnog broja profila, dok 18% škole ima dualne profile u svojoj ponudi. Broj učesnika ili učenika škole i kompanija, kao i dualnih profila, iz godine u godinu raste, pa je danas 10 puta veći u odnosu na početak, što je dobro. Tako će školske 2014. i 15. godine bilo je njih 400, pa je 2018. i 19. bilo 4.500, dok je danas ta brojka značajno veća. Gospodo, o ovome se još uvijek mnogo toga može pričati, obrazovanje i kultura su izuzetno široke teme. Mogu samo reći da 2012. godine, ako se sećate, kultura je bila potpuno u zapećku, ništa živo nije radilo, meni je bila delegacija iz, nije važno koje zemlje, zamolili su me da te 2014. godine pokažem Nacionalni muzej, ja sam rekla da se renovira, nažalost bio je zatvoren, Muzej savremene umetnosti, nažalost bio zatvoren, sve bilo zatvoreno, Hram Svetog Save se radio, nije ga niko doradio, nego predsednik Vučić, možemo sa ponosom reći da ga je završio. Šta još? Smederevska tvrđava nedovršena, završio ko? Vlada gospodina Vučića, predsednik naše republike. Ram tvrđava koja je potpuno revitalizowana, koja je počela se baviti turizmom, ovi ljudi su koji žive tamo procvetali. Znači, kultura je način života, u kulturu treba ulagati, a što se tiče ovih kandidata, ja ću glasati za njih, naravno kao i sve moje kolege. I još jedan apel opoziciji, budite kulturni, budite fini, mi ćemo vam vratiti na najlepši mogući način, ponašat ćemo se prema vama kao i do sada sa poštovanjem, mi smo kolege, treba biti kolegijalni, zaboravite nasilje, nasilje je za nešto, nasilje je pogibeljno za sve nas. Zahvaljujem na pažnji. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Adam Šukalo. Izvolite. Zahvaljujem, potpredsednice, poštovani ministre Ružiću. Evo, nisam želio mnogo da govorim o kandidatima, u svakom slučaju da će podrška da dođe sa naše strane, ali nisam planirao danas da govorim, pošto sam juče govorio, nemam naviku da često govorim i gledam nekako da jednom sedmično se javim, da kažem sve ono što je važno i bitno i na temu, a i ovo što je aktualno. Međutim, prije svega za diskusiju sam se prijavio, ponukan diskusiju kolege Uglješe Mrdića koji je nadovezao se na ono što smo juče govorili, što smo najavili ovde u parlamentu, šta je sada omiljena tema, nazovi kvazi opozicije u Republici Srbiji i videli smo juče da su oni napravili sada seriju emisija o takozvanom uvozu sigurnih glasova iz Republike Srpske za prijavu na glasanje za opšte izbore u Srbiji 3. aprila. Ja sam juče u nekih 6-7 minuta detaljno objasnio koliko je to pogrešna tema, prije svega za njih, ali ja ne bih savjetovao politički, zato što su izneli toliko netačnih informacija bez svega toga, da bi mene bilo sramota da se bavim ušte politikom, da iznesem takve i paušalne procene, lažne podatke, a i ušte da se uhvatim za neku temu koja ne može na bilo koji način da utiče na tok izbora na bilo kom nivou. Bilo da je reč o predsjedničkim izborama, bilo da je reč o parlamentarnim ili bilo kojim lokalnim izborima. Znači, ja ću to još jednom ovom prilikom da dokažem tu teoriju, s obzirom da vidim da Dragan Đilas najavljuje večeras kao veliki marketinški mag neki video materijal o tome kako se uvozi sigurni glasovi iz Republike Srpske. I sad vidim da je to ovo priča što je kolega Mrdić govorio, da maltretiraju neke porodice na Vračaru, pošto naravno oni rukama i nogama brane Vračar, jer je tu mnogo njihove imovine, mnogo je njihovih interesa, a posebno je očigledno interesantan Vračar iz tog razloga, zato što se boje da će
kao i ko zna koji put da izgube i Vračar i Stari grad i Savski venac i tako dalje. Međutim, ja bih govorio o nekoj drugoj temi, ali prije svega da matematički još jednom demistifikujem tu vrstu priče i da potvrdim još jednom tezu da se svaki put pred opšte izbore, otkad je ova opozicija, otkad je ova vlast u Republici Srbije, govori o istoj temi. I prošli put uđite, izguglajte, evo, poštovani građani Republike Srbije, izguglajte pa pogledajte koliko su ovi portali poput Direktno pisali do sada. Evo, recimo, imate jednu od informacija da u Gljeviku, u Loparama se registrovalo na hiljade birača koji će glasati na opštim izborima u Republici Srbiji prošli put. Ili za 3000 dinara da glasaju ovdje. I evo samo, još jednom da demistifikujemo tu njihovu laž i da je potpuno srušimo, da kažemo da je na prošlim opštim izborima iz Bosne i Hercegovine iz ambasade i kompletne mreže konzularne, jer možete otvoriti biračko mjesto gdje god ima 1000 prijavljenih birača, glasalo prošli put nešto više od 4000 birača. Ako 4000 birača koji su se opredijeli, tačno je većinski prema listi Srpske napredne stranke, može da utiče na tok predsjedničkih izbora, parlamentarnih, ili proporcionalno kada na sve lokalne zajednice rasporedite 4000 glasova i na lokalnu neku zajednicu, onda ja stvarno ne razumijem o čemu mi ušte ovde pričam. Međutim, lako je ovo degradirati politički i obesmisliti ovaj njihov napad. Međutim, ja sam malo razmišljao od juče do danas i vidim da to nije uopšte tema. Ovde je tema nešto potpuno drugo. Oni i ovaj put, iako su svjesni da im to ništa neće pomoći ni odmoći, ali oni nemaju šta tražiti u biračkom tijelu koje dolazi iz Republike Srpske, jer ono je preko 90% prošli put glasalo za listu Srpske napredne stranke, zato što podržavaju politiku Aleksandra Vučića, zato što je bezbroj porodica u ranijem periodu, recimo i do 90. i posle 90. kupili nekretnine, stanove, male, velike, koje kako mogao u Beogradu, u Novom Sadu primarno. Njihova djeca tu dolaze, školuju se, zadovoljni su obrazovnim sistemom, ostaju da rade ovdje. Zadovoljni su načinom kako Republika Srbija pomaže Republici Srpskoj u infrastrukturnom planu, u svakom drugom pogledu. Zadovoljni su time da je svaka opština u Republici Srpskoj podržana. I hoće oni koji su ostvarili pravo na dvojno državljanstvo, imaju prebivalište ovdje u Srbiji, odnosno prijavili se za glasanje, recimo u konzulatu u Banja Luci, da daju podršku za tu pobjedu. Ja ne vidim šta je to sporno. I naravno da nije ni tu ništa sporno, ali jeste nešto sporno drugo, jer morate napraviti komparaciju kako se oni prema pitanju Srba iz regiona, evo Srba iz Republike Srpske, ili građane Republike Srpske, odnosili kad su oni bili vlast. Do 2012. godine je bila misaona imenica dobiti dvojno državljanstvo Republike Srbije ako ste Srbin iz Republike Srpske. Bila je taksa koja je bila oko 200 evra, a administrativna procedura koja je i danas izuzetno komplikovana, pošto ima praktično da bi došli do mogućnosti da glasate 4 upravna postupka, tačno 4 upravna postupka, da sprovedete i da sve prođe kroz DKP mrežu, da prođe kontrolu Ministarstva unutrašnjih poslova, BIA, pa onda tek kad ste dobili državljanstvo da podnesete zahtjev za ličnu kartu, imate nekretninu, prijavite se, izlazi policija, provjeri da li živite tu i onda dobijete lični dokument. A tek onda kad dobijete lični dokument, onda morate još da idete u matičnu opštinu da se upišete u birački spisak, što je još jedan upravni postupak, koliko god on bio ubrzan. Ja sam sve to lično prošao i nikoga nisam zvao i moram vam reći da je moja procedura trajala oko 3 godine. Ne vidim šta je sporno ušte u toj vrsti priče. Ali sporno je nešto drugo. A to je da je to jedno nacionalno pitanje. Jer njima ne smeta, ja sam juče govorio o tome, što 99% Hrvata iz Bosne i Hercegovine ima domovnicu Hrvatske, ima pravo glasa, ima izbornu jedinicu dijaspora, što 4 Hrvata iz Hercegovine su u saboru Hrvatske zagarantovano tamo, što zastupaju te interese. To uopšte nije sporno. Ali je sporno toj političkoj garnituri koja je pokušala da se vrati ovde na vlast, hoće da uzbuni, oni šalju poruku stranom faktoru ovde, kao u Srbiji se dešavaju neregularnosti, pa sada će, kako oni to govore ovih dana, na stotine hiljada glasača iz Republike Srpske doći ovde promijeniti biračku volju u Srbiji. Ili kako oni kažu, Bosanci će doći ovde, pa nama kreirati
tu vrstu priče. Sram da je bude. Neka pročita Dragan Đilas, evo sada neka ode na svoj Twitter nalog, šta su mu napisali imenom i prezimenom ljudi iz Republike Srpske. Neke poznajem, neke ne poznajem. Ali neka ga je sramota što je rekao da ovde neko u Srbiji treba da uvozi Srbe u Srbiju. Da bi se glasalo. Neka ga je sramota. I sve oni koji predstavljaju tu politiku zato što dijeli srpski narod. Ponovo i na ovom pitanju. I ne smeta mu naravno ovo pitanje u Hrvatskoj. Vjerovatno bi njegovi kandidati, vjerovatno bi se on zalagao za tu vrstu priče da Hrvati iz Bosne i Hercegovine mogu doći u Srbiji da glasaju, jer pretpostavljam da bi oni glasali za Ponoša, za Mareniku Tepić i tako dalje. Jer to je njihova fokus grupa. Oni znaju da ovde nemaju šta tražiti. Ali ne možete sa nacionalno izdajničkom politikom da idete pred biračko tijelo koje je izrazito nacionalno profilisano i kojem je veza sa maticom jedna, ne jedna, već najvažnija u listi prioriteta u bilo kakvom istraživanju, bilo kojih Srbina da pitate to u Republici Srpskoj i u Srbiji, ali prije svega sada govorim o Srbima iz Republike Srpske. I šta je sporno? Znači, sporno je da se pošalje ta slika, sporno je da se ta vrsta priče ovde sada ponovo vrti kao neka tema. Vidim da su juče nekoliko emisija o tome organizovali, da ganaju neke ljude po Vračaru. I potpuno jedna besmislica. Juče sam govorio o tome, kako su rekli prošli put, da je 2000 ljudi iz Lopara prijavljeno. Mislim, to je katastrofa stvarno. Sram da vas bude, zbog načina na koji saopštavate te dezinformacije i što pokušavate da dijelite naš narod. Nemojte tako mali broj, pa nije ni 10% još uvijek Srba iz Republike Srpske ostvarilo pravo na dvojno državljanstvo. Šta je sporno? Plašite se vlastitog naroda ili se plašite o tome na koji način oni politički imaju opredeljenje prema onome što čini politička scena u Republici Srbiji. To što vi nemate nikakvu agendu koja podrazumije šta ćete sa ugroženosti Republike Srpske i svega ostalog što doživlja Republika Srpska. Vama to uopšte nije tema. To ne piše ni jednom vašem programu. A s druge strane, vaši kumovi, partneri, tajkuni, dolaze tamo u Republiku Srpsku i rade razno razne stvari, poput ovog Mlađana Đorđevića, koji ide, obilazi tamo gdje god može, pobunjuje narod i priča laži o predsjedniku Vučiću. Lijepi ovde neke plakate po centru Beograda i tako dalje. Čemu lažite? Ko radi nešto protiv Republike Srpske? Srbija, Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka je stub stabilnosti kako institucija Republike Srpske, kako njenih samostalnih institucija, tako i oni koji su u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine. I nikada nikoga nismo ugrožavali. Za vrijeme pandemije pružili smo ruku i ljudima iz federacije, svi su mogli da dođu ovde da se vakcinišu, pomognute mnogim opštinama, donirali smo respiratore, recimo u Goraždanskom kantonu. Svi iz federacije su došli ovde da bi sada slali tako lošu u ovaj sliku. Šta je sporno? I koji je odgovor na vaše pitanje? Šta svi Srbi iz Republike Srpske treba da kažu na ovu poruku Dragana Đilasa? Da nisu dobro došli u Srbiji? Je li to poruka? Je li, gospodo draga, ako su ostvarili pravo na dvojno državljanstvo, koje sam objasnio detaljno koliko je komplikovano, nemate im pravo da iskraćujete biračko pravo. Kako aktivno, tako i pasivno. Ko ste vi da to kažete da je to sporno? Ili tačnije pitanje, zašto ste vi bili i danas ste protiv ostvarivanja prava da Srbi iz regiona, evo u ovom slučaju iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine, ostvare pravo na dvojno državljanstvo koje je i sporazum o specijalnim paralelnim vezama i Daytonom garantom kao mogućnosti, kao pravo, koje je drugi narod, u ovom slučaju hrvatski, pozitivni u Bosni i Hercegovini, ostvario u potpunosti. U čemu je problem? Imate veliki problem u tom smislu što ne možete to da odgovorite, a ovo za vas dođe kao posljedica. Zato što znate kako će ti ljudi da glasaju, da znate da nemaju poverenje u vas i zato vas je strah. I to treba demistikovati, kao što treba demistikovati ovo što je rekao gospodin Mrdić. Ja sam juče o tome govorio da je zaista skaradno i zaista ružno da neko iz crkvenih krugova, pa makar to bio i vladika, čestiti vladika, znači nije u redu da se vi mješate u bilo kakve političke igrarije ovde, govorim o vladiki Grigoriju. Nije u redu da vi glorifikujete bilo kojeg kandidata, nije u redu, kao što sam rekao juče, da vi kažete da vam se jako sviđa da ste se vi sada pokrenuli zato što ovaj Janković Vladeta ima sjajan program, a on ga tek predstavio preključe
a on je radio intervju prije 5 dana, pa je nemoguća činjenica da kako on zna koji je njegov program kada je ovaj prije 2 dana objavio ušte koji je njegov program, koji je jedva stavio 5 rečenica. Ja razumijem, čovjek je stariji, izašao je malo iz to i sve ostalo, ali stvarno nisam ništa čuo. Ali ovu rečenicu, da izađe vladika Srpske pravoslavne crkve, ne slušajući ni patrijarha, ni naš sinod, i da kaže, bole me sve rane Beograda, možda je spas u Vladiti Jankoviću. Hrišćaninu, vladiko, spas je samo u Hristu. Ako smo hrišćani, ja sam hrišćanin, naš vladika je hrišćanin pravoslavac. Kakav spas u Vladiti Jankoviću? Ili bilo kome? Nemojte da dijelite naš narod kroz crkvu, kroz granice, kroz zavičajnu priču. Treba da imamo jedinstvenu nacionalnu politiku, da se držimo zajedno i da budemo tu uvijek jedni uz drugih kada je teško. Ali i politike koje su ispravni da potvrdimo onda kada se na izborima glasa, a ja sam potpuno uvjeren da će ova politika koju predstavlja Aleksandar Vučić, predstavlja Srpska napredna stranka, dobiti ne samo većinsku podršku u Srbiji, već svuda u regionu, pa makar ona bila simbolična u smislu ovih nekoliko hiljada glasova koje očekujemo. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Milanka Jevtović-Vukojičić. Zahvaljujem, poštovana predsedavajuća, uvaženi ministre, kolege poslanici i poslanice, poštovani građani Republike Srbije. Za Srpsku naprednu stranku obrazovanje jeste ključ uspeha i ključ napretka čitavog društva. To sve vreme od preuzimanja vlasti 2012. godine pokazujemo i to na delima. Ali moram da podsjetim građane perioda do 2012. godine, perioda vlasti žutog tajkunskog preduzeća, perioda vlasti žutog tajkuna i pljačkaša oličenog u liku i nedelima Dragana Đilasa. Naime, moram da istaknem da je žuta tajkunska vlast urušila sve sisteme i sve segmente jednog društva, među kojima je svakako urušen i sistem obrazovanja. Jedan od dokaza, odnosno argumenata da je sve urušeno, jeste svakako i podatak o stopi nezaposlenosti do 2012. godine, koja je iznosila 26%. Ali ono što moram takođe da istaknem, to je da je u vremenu od 2008. do 2012. godine, u vreme znači vlasti žutog pljačkaša narodnih para Dragana Đilasa, stopa nezaposlenosti porasla za punih 10%. Znači, pitanje ljudi koji su završavali škole i pitanje njihovog zapošljavanja, njihove egzistencije, žutu tajkunsku vlast apsolutno nije interesovala. Ljudi su odlazili, mladi ljudi, školovali se, završavali fakultete, ali za vreme njihovog masakra i privrede i uopšte Republike Srbije i Srbije je bio jako izražen odliv mozgova, odnosno ljudi su dolazili do fakultetskih diploma, do obrazovanja i znanja, ovde se školovali, ali su odlazili u neke druge zemlje da tamo to svoje znanje primenjuju. Ono što je razlika između njih i nas, a što pokazuje istraživanje jednog Bečkog instituta za međunarodne studije, to je da je u periodu od 2015. do 2019. godine u Srbiju vraćeno 90.000 mladih ljudi, i to ljudi između 24 i 29 godina, ljudi koji su u inostranstvo otišli da bi stekli najviša znanja i obrazovanja, ali ljudi koji su želeli i vratili se u zemlju Srbiju da ovde tim svojim znanjem pomogu
pomognu kako bi se Srbija, kako bi Srbija bila još uspešnija zemlja i kako bi se Srbija i dalje razvijala. Ono što takođe moram da istaknem, to je da je tek preuzimanjem odgovornosti i vlasti Srpske napredne stranke najpre 2013. godine kroz pilot projekte u saradnji sa nemačkom organizacijom GIZ, sa austrijskim organizacijama i švajcarskim počelo pilotiranje dualnog obrazovanja. Tada su ovi mašinski mozgovi, koji oličeni naravno u liku i nedelima Dragana Đilasa, govorili za Aleksandra Vučića da on u stvari kroz dualno obrazovanje želi da školuje neku jeftinu radnu snagu i da nije cilj unapređenje obrazovanja. Naravno, ti mašinski mozgovi u liku i nedelima Dragana Đilasa ne razumeju se u potrebe građana, ne razumeju se u potrebe obrazovanja, u potrebe radnih mesta, on se razume samo u punjenje sopstvenog džepa, jer da nije tako, ne bi u vreme vršenja svoje vlasti bio bogatiji za 619 miliona evra. Naravno da je dualno obrazovanje, a cilj dualnog obrazovanja upravo jeste bio povezivanje teorije i prakse, dao jako velike i dobre pozitivne rezultate. Prema istraživanjima onih učenika koji su završili dualno obrazovanje, inače moram da istaknem da je dualno obrazovanje zakonom u Republici Srbiji uvedeno 2017. godine, 80% tih učenika koji su prošli kroz program dualnog obrazovanja zaposlilo se upravo u kompanijama u kome su imali tu praktičnu nastavu. Znači, učenici kroz sticanje teorijskog znanja stiču i praktične znanja i veštine kako bi sutra bili odgovorniji, kako bi sutra bili ozbiljniji, kako bi jednostavno pristupili jednom timskom radu u momentu kada se zaposle. Naravno da je dualno obrazovanje u našoj zemlji uvedeno i na visokoškolske ustanove i moram da istaknem da je predsednik Aleksandar Vučić u Srbiju doveo više od 300 kompanija. Kada su pitali neke od tih kompanija zašto je njihov izbor da investiraju upravo u Republici Srbiji, odgovor tih kompanija bio je upravo u dobro obučenoj radnoj snazi i upravo u tome što radnici ovde u Srbiji koji su sem dobro obučeni imaju i znanje stranog, odnosno engleskog jezika. Znači, Srbija je i te kako kroz model dualnog obrazovanja napredovala. Danas u preko 150 škola imamo 54 najrazličitijih profila za koji se naši mladi ljudi školuju. Danas je nezaposlenost jednocifrena. Moram istaći da država i te kako vodi računa o obrazovanju i u tom smislu i u smislu infrastrukture. U zadnjih 5 godina država je uložila 200 miliona evra u obnovu infrastrukturnih objekata, jer žuto lopovsko tajkunsko preduzeće oličeno u Draganu Đilasu, Vuku Jeremiću, Mariniki Tepić, Borku Stefanoviću nije zanimalo da li ti đaci sede u hladnim učionicama, da li te škole prokišnjavaju, da li te škole imaju izolaciju, da li te škole imaju adekvatne toalete, da li te škole imaju pijaću vodu, da li imaju prozore. Za razliku od njih, ova vlada, predsednik Aleksandar Vučić za sve se to interesuje i na svemu tome radi, što pokazuje ulaganje u 180 škola. To praktično znači da ne postoji ni jedna lokalna samouprava u kojoj se nije radilo na adaptaciji, renoviranju ili izgradnji potpuno novih škola. Ja moram da istaknem školu u Sjenici u koju država ulaže 10,5 miliona
miliona evra, škola koja je prokišnjavala, škola koja je bila gotovo potpuno nebezbedna za decu, međutim, kada se izgradi, to će biti škola 21. veka. Takođe, moram da istaknem i školu u Novoj Varoši, koja je takođe sagrađena po najvišim svetskim standardima. To je škola u koju je vlada naravno uložila sredstva, koju pohađa 500 đaka, moderna, sa modernim kabinetima i škola sa bazenom. Dolazim iz opštine Priboj. Takođe, vlada Republike Srbije uložila ogromna sredstva u adaptaciju i osnovnih i srednjih škola. To su danas moderne škole. Vlada je pomogla i otvaranje industrijske zone u kome su došli strani poslodavci u okviru i strani i domaći. U okviru industrijske zone nalazi se visokotehnička škola. Ta škola školuje inženjere upravo radi potrebe kompanija koje u industrijskoj zoni rade. Znači, danas se ljudi školuju da bi posle toga dobili posao, da bi ostali u ovoj zemlji, da bi stvarali svoju porodicu, da bi bili zadovoljni, da bi doprinosili daljem napretku i razvoju naše zemlje, a ne da odlaze u svet i inostranstvo. Takođe, moram da napomenem da smo od preuzimanja, znači, vlasti od 2012. godine, ni u jednom segmentu stvari, ni u oblasti zdravstva, ni u oblasti nauke, ni u oblasti obrazovanja, mi nismo bili merljivi na evropskim, odnosno na međunarodnim listama. Moram da istaknem da je Srbija postala punopravni član CERN-a, to je Evropska organizacija za nuklearna istraživanja. Takođe, moram da istaknem i velika ulaganja države u naučno-tehnološke parkove, gde se pruža, postoje 4 u Srbiji, gde se pruža velika šansa mladim ljudima da rade, da istražuju, da ostanu u ovoj zemlji i da budu motor i pokretač razvoja. 3. aprila ove godine biće izbori. Pozivam građane da glasaju za politiku mira, za politiku stabilnosti, za politiku budućnosti, za politiku Aleksandra Vučića, jer radi nas, radi naše dece, jer politika Aleksandra Vučića nema alternativu. Sve drugo je odlazak u ponor. Zahvaljujem. Zahvaljujem i poslednji govornik sa liste je narodni poslanik Srbislav Filipović. Hvala predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicom, dame i gospodo narodni poslanici. Postavljaju se pitanja mnoga danas, a ona su najvažnija, zašto vlada tolika panika među tajkunima i među mafijom poslednjih meseci. Zato što im je došao kraj. Kraj im se vidi 3. aprila na izborima. To je prilika da građani Srbije u velikom broju izađu na izbore i u velikom broju podrže listu Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića za predsednika Republike, kako bismo konačno stavili tačku na tajkune, na mafiju i na njihovo bavljenje politikom i života građana Srbije. To je prilika i da odbranimo Srbiju. Da odbranimo Srbiju i sve ono što smo postigli od 2012. do danas. Da odbranimo radna mesta, da odbranimo fabrike, da odbranimo ljude, kao što je rekao kolega dr. Uglješa Mrdić. Da odbranimo i našu Republiku Srpsku, kao što je rekao Adam Šukalo. Da odbranimo sve ono što je srpsko, sve ono što je zdravo i sve ono što je normalno u ovoj zemlji. Ako propustimo sad tu šansu, nećemo imati ponovo narednih 10, 15, 20 godina tu priliku, a onda je pitanje da li će od ove zemlje nešto ostati ako ponovo Dragan Đilas, Ponoš, Jeremić, Tadić i ostali lopovi dođu na vlast u ovoj zemlji i nastave da je pljačkaju baš onako, a možda i brže i jače nego što činili do 2012. godine. Dosta je više pritisaka na građane, dosta je više maltretiranja ljudi, dolaženja na pragove svih onih koji kažu nisam za tebe, si krao ovaj Beograd do 2014. 15. godine, sve što si stigao si opelješio u Beogradu. Nećemo više da te vidimo ni na televizoru, ni na našim kućnim pragovima, nećemo tvoje flajere, nećemo tvoje ljude da gledamo više. Nećemo vaše ekipe, nećemo vaše lažne stručnjake, vaše lažne eksperte.
sve ono što nam nudite samo da biste nas pokrali ponovo. Hoćemo da imamo odgovornu vlast i na lokalu i na Republici i odgovornog predsednika Republike kakav je Aleksandar Vučić. Zato treba da branimo i Vračar, i Stari Grad, i svaku opštinu u Beogradu i u Srbiji. Jer nama je svaki čovek jednak, svi građani su nam isti, bez obzira za koga glasaju u ovoj zemlji. Zato smo se trudili da fabrike dovedemo i one opštine u koje niko nije ulagao decenijama. Da dovedemo investitore tamo gde niko dinara nije hteo nikada da uloži. Tamo gde se Đilasu i njegovoj bagri gadi da odu. Zato brinemo i o ljudima iz Borče, iz Marinkove bare i svih drugih mesta u Srbiji. Svih onih gde se gade Draganu Đilasu, Vladeti Jankoviću i Jeremiću. Tamo gde oni sa svojim lakovinim cipelama nikada nisu kročili. Tamo gde oni ne znaju kako je tim ljudima bilo dok su ih krali 12 godina, od 2000. do 2012. godine. Tamo gde žive i ljudi koji su izbegli iz Krajine, iz Bosne i Hercegovine. Tamo gde žive oni ljudi koji su morali da odu ispred šiptarskih terorista sa Kosova. Oni kod tih ljudi ne idu. Ne znaju kako ti ljudi žive. Njihovi životi ih ne zanimaju. Njih zanimaju samo njihovi tajkunski životi. Samo njihove garaže, njihovi stanovi po Vračaru i Starom Gradu. Oni ko o čemu svaki dan govore o Vračaru i Starom Gradu. A znate zbog čega? Zato što je tu najskuplji kvadrat. Tu gde je najskuplje, tu ćete da vidite Đilasa. Tu gde je najskuplja prodavnica, tu će Đilas i njegovi tekuni da odu. Ne znaju oni ni gde je pijaca, ni da odu da porazgovaraju sa seljacima, da vide kako žive, ne znaju, njih škole ne interesuju. Koji su oni toalet, koji su školu renovirali oni? Koji su školu sagradili ti Đilasovci? Koji su vrtić oni napravili? Oni su samo ostali dužni, pa ovaj Beograd je 1.200.000.000 bio zadužen. U ovoj zemlji ste imali nezaposlenost preko 25%, danas je 10%. Uz sve probleme koje imamo tokom ove pandemije koja je pogodila čitavu planetu. I sada bi neko ponovo da dođe i kaže mi ćemo da srušimo i Stefana Nemanju i sve spomenike koje ste napravili, Petru Moleru u Molerovoj ulici koji će da bude postavljen, sve ćemo to da porušimo. Sve ćemo da isečemo. Sve fasade koje ste u Karađorđevoj ulici uredili, sve ono što ste napravili u Beogradu na vodi, mi bismo sve to srušili. Pa ćemo iznova da dovedemo tamo i zmijarnike i olupine brodova i sve ono što je nekada bilo gde ljudi nisu smeli da kroče. Danas to što je bilo najgore decenijama, danas je to najbolja lokacija i najbolje mesto za život, rekao bih možda u ovom delu Evrope. E zato pozivam i građane Srbije još jedan put, da 3. aprila izađemo masovno na izbore, zato što to odgovara Srbiji, to ne odgovara Đilasu. Što više izađe građana, jer većina građana mnogo bolje živi danas nego 2012. godine, to će rezultat za tajkunu i mafiju biti više poražavajući i teži i gori nego što oni mogu i da zamisle. A za Srbiju će to biti najbolji rezultat, jer očekujem 3. aprila u prvom krugu pobedu Aleksandra Vučića i pobedu liste Srpske napredne stranke. Hvala vam. Zahvaljujem i ovim zaključujem zajednički jedinstveni pretres. Poštovani narodni poslanici, u skladu sa članom 87 Poslovnika Narodne skupštine, sada određujem pauzu o trajanju od 1 sat. Sa radom nastavljamo u 15 časova sa raspravom o amandmanima na izborne zakone.